Zdravo svima, ja sam Akiko. Imam pegice i koža mi miriše na staru hartiju. Često sam usamljena. Kada sam bila mala, otac mi je stalno govorio: Akiko, dete moje, uči slova da bi moglo da se objasniš sebi naglas. Brojeve nemoj, u stvari nauči samo rimske brojeve. Onda bi zastao, uvukao dim u svoja pluća, ispustio dim, zatim nastavio. Nauči rimske brojeve samo da bi mogla da pronađeš svoj red u pozorištu, da pronađeš svoje mesto. U redu, oče, odgovorila sam. Ali, nastavljao bi otac, u životu ti nisu potrebni rimski brojevi da bi pronašao svoje mesto. Ti si vosak, ne pozornica. Ti si vosak, ne zavesa. Ti si vosak, ne daska. Ti si vosak, ne dramska radnja. U tebi, Akiko, dete moje, u tebi raste uže. Jutro je bilo kao zamrznuto voće, izneseno na sunce. Trebalo je da se sačeka. Popila sam čašu tople vode u kojoj je bio isteđen limun i u kojoj se polako topio med poput zamrznutog voća. Akiko, dete moje, kad krećeš u školu? Za nekoliko minuta, oče. Ja ne znam brojeve još uvek. Jesi li se spremila za danas? Jesam. Mislim da će mi biti zanimljivo na likovnom. Osjećam se kao malina. Jesi li ponela sve što ti treba? Znaj, uvek kada izlaziš odavde, ostavi kod kuće osjećaj da si nešto zaboravila, da bi mogla da budeš prisutna kad dođe vreme za to. Ti si vosak, ne glina. Ti si vosak, ne olupina. Ti si vosak, Akiko. Ti si skusnuti vosak pretvoren u devojčicu. U mraku mog sveta ti jedina svetliš. Jesam, ponela sam gumicu i papire. Hvala, oče, na toplim rečima. Lep dan ti želim, Akiko. I ja tebi, oče. Ja sam Akiko i moji su nožni prsti stepenice što vode do očevog obraza. Popela sam se na prste, poljubila oca i izašla. Dan je polako odbacio inje sa sebe, kroz oblake na nebu nikla je sveža pomoranđa koja je pustila sokove svoje u učionicu. To ljudi nazivaju suncem. Bili smo opijeni zimskim suncem. Bio je čas likovnog, tema zimske čarolije. Izvadila sam 2 bela papira, drugovi i drugarici iz odeljenja zamišljala sam kao vetar. Ja sam bila Akiko, devojčica sa čudnim darom da sve živo izokrene. I dok su ostali u razredu crtali sneška, 3 kruga, veliki, manji, najmanji, 3 grudve kao telo, dok su naranđastom bojom farbali šargarepu, dok su docrtavali metlu po budenu sa strane kao da su to sneškove ruke, šerpu sa crvenim tufnama, dok su crtali usne od tačaka i dugma do tačaka, ja sam na jednom takođe crtala krugove blagim pokretima. Ali to su bili potiljci ljudi i temena, šubare i kape gledane odozgo. Crtež nije bio ništa posebno ni veličanstveno. Bio je kao mrlja, naivan. Nije bio Sneško kao kod drugih. Njihovi su crteži bili preslikani, isti. Završila sam i u sebi pevala nekakvu glupavu dečiju pesmicu. Tra la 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 la. Ja sam Akiko i pevušim kad završim sa crtežom. U pevušim u meni zaigra uže. Kada je došlo vreme da svako pokaže svoj rad, ja sam svoj stavila na pod. Učiteljica me čudno pogledala. Akiko, šta to radiš? Nisam odgovorila. Uzela sam drugi beo papir i ćutke se popela na svoju stolicu. Stolica je škripalo pomalo dramatično, a crtež je bio na podu daleko ispod mene. Bila sam viša od jagoda iz Tatine bašte, to sigurno. Zatim sam krenula da cepam papir i pravim pahulj od papira. Neke su bile krupne, neke nisu, hiljade komadića koji lete. Počela sam da ih bacam po svom crtežu i taj sneg je padao na vrhove kapa, potiljke ljudi i šubare. Meni je tek sada sve imalo smisla. Učiteljica je bila u blagom šoku. Ostala deca su za mene bila vetar i gledala su začuđeno, sa smeškom uglusana. Ja sa sneškom uglusana. Ćutim i cepam. Ostali su polako počeli da duvaju, da ispuštaju vazduh, shvatili su da su vetar. Zatim se rekli učiteljice, ja sam Akiko i imam drugačiji pogled na sneg. Sedi dole, rekla je. Sela sam i pomislila ko mi je kriv što se drugačije topim iznutra.